Kontroverzna učesnica realitija Parovi Zorana Đokić izbačena je sinoć iz šoa zbog vređanja srpske zastave. Dok je bila u realitiju, ona je pričala kako je silovao sveštenik kad je bila maloletna, a zna se i da je snimila dve pesme za Grand. Međutim, to nije sve. Otkriveno je i da se bavila prostitucijom da bi preživela. U Parovima je gostovao njen bivši dečko Lazar, koji je otkrio niz stvari o njoj. On je rekao da je abortirala i da se bavila najstarijim zanatom, tvrdivši da je upravo on izbavio iz tog strašnog posla. Ona je njega optuživala da joj je ukrao nasledstvo, što je on i priznao, ali objasnio je da je on to uradio jer je finansirao tri pesme. Među bivšim ljubavnicima bile još svađe. Zorana ga je optužila za pedofiliju. Ja sam imala 18 godina, a ti 39. Imala sam godina koliko i tvoja ćerka, rekla je Đokićeva. Lazar joj je odgovorio da nije on nju proganjao, nego ona njega. U svakom slučaju, Zorana se više neće pojavljivati u realitiju.